U subotu u 10 ćete igrati sa Beogradskom Crvenom zvezdom, to je utakmica prvog kola, pa pretpostavljam da ste zbog toga zakazali termin ovog treninga. Da, da, upravo zbog toga, jer treba se malo priviknuti na vreme i na ovo leto koje je jako problematično što se tiče temperature, tako da zbog toga smo izašli danas. Prognostičari kažu da će otprilike biti ovako, dakle, bit će dosta teško za igru, ali tako je kako je. No, ajmo mi na neku procenu. Ovo je nova generacija, o tome smo vi razgovarali. Imali ste dosta problema da formirate tim i napokon, evo, od nas na 2-3 dana pre početka meča. Da li ste zadovoljni onim što je urađeno? Pa onim što smo radili, ja sam zadovoljan. Znači, rekli smo prošlo puta... Radom, da. Rekli smo prošlo puta, kad smo razgovarali, da je, s obzirom da je nova generacija i da taj kvalitet je pod znakom pitanja i da ćemo samo kroz utakmice vidjeti da li smo to što smo radili uradili dobro i da li ta deca imaju kvaliteta za takmičenje u ovoj ligi. Ja se nadam da imaju i verujem da imaju. Kažem, nova generacija i to je na neki način i mačta da je oštic. Jeste, Crvena zvezda je jedan od jačih timova i pitanje koliko tu možemo napravimo pravi kriterijum s obzirom na to kad uprostačimo ekipe, pretpostavljamo da ih ima mnogo koje su slabije od zvezde, ali sa svakim mora da se igra. Pa tako je. Ovako jedna mala, da ne kažem nesrećna okolnost, ali otežavajuća okolnost jeste da se u narednom periodu igra subota, sreda, subota, sreda. Za kratko vreme ćemo morati odigramo 4-5 utakmica i to je ono zapravo o čemu sam teo da vam kažem. Da će te utakmice zapravo pokazati koliko smo radili, kako smo radili i da li smo kao kolektiv spremni da odgovorimo zahtjevima takmičenja. Radili ste prošle godine s Podmatkom koji je imao odličnu igru, ali na kraju tabela je kazala drugačije. Ne bih da upoređujemo sa ovim timom, ali u posljednom trenutku ste rešavali brojne probleme. Prošle godine je bilo drugačije. Pa jeste, samo ja moram da kažem, znači, da sam ja ekipu preuzeo neposredno pred kraj ovog prvog dela takmičenja, da je ekipa imala tu nesreću da ima samo 10 bodova na svom kontu, iako nije tako loše igrala, ali tih 10 bodova su nas u velikoj meri opterećivali jer smo morali da nadoknadimo mnogo toga što smo propustili u tom proličnom delu. Znati sami, tu je bilo neočekivanih rezultata, nedosuđenih penala, isključenja i sve to uticalo da ne budemo onakvi kakvi smo mogli da budemo u tom periodu, ali na svu sreću u prolećnom delu smo pokazali da smo ekipa, da deca vrede i da mogu da se takmiče sa ostalim superligašima. Tako da verujem da i ova generacija može da odgovori zahtjevima ovog takmičenja, ali kažem, početak ovog dela će pokazati koliko vredimo i koliko smo dobro radili. Vi ste bili prinuđeni, takva je situacija, toliko vam je kvalitetnih igrača dolazilo, da tako kažem, iz mlađih selekcija, da ponovo tražite rešenja van Pirota. Jeste zadovoljni tim rešenjima? Pa, svaki dobar igrač je dobro došao, da vam kažem. Međutim, i u ovim drugim sredinama također nastoje da zadržete igrače u svojim redovima i teško doći do dobrog igrača. Rekli ste da moramo sa strane, pa znate kako i u drugim sredinama dovodi igrača sa strane. Znači, Radnički iz Niša, najmanji ima igrača iz Niša, tu su okolina, znači Bor, Jagodina, Prokuplje, sva ova okolna mesta, tako da smo i mi, prinuđeni na jedan takav korak. Mi bismo zapravo trebali da usvojimo jednu takvu politiku, da recimo sva ova naša okolna mesta budu izvor odakle ćemo mi nalaziti te kvalitetne igrače koji će kroz ovo kvalitetno takmičenje izdići i sebe i sredine iz kojeg dolazi. Crvena zvezda je Crvena zvezda. Ja sam malo pregledao, ima tu nekoliko imena futbolera koji su već bili pri prvom timu. Da vas pitam, čemu se nadate? Vi sa Zvezdu pobedili, s Partizanom igrali dobro, Čukaričkim, ali u prošloj sezoni. Ovo je potpuno novi tim.
Pa jeste potpuno nov tim, mada moram da kažem da će i ostale ekipe morati i drugi da su menjali. Da, menjali ovaj svoje sastave i sve to. E sad pitanje je ko ima kvalitetniju ovu nosiću generaciju 99. godište i ko će zapravo hteti da ta generacija bude brojnija u sastavima timov. A uglavnom se ove ekipe iz Beograda i ovog oslanjuju na godinu dana mlađe igrače. Pružuju šansu, to je možda ispravno, ali tamo gde ima dovoljno broja igrača. A mi smo, nažalost, prinuđeni znači, da koristimo ono što imamo i eto, trudimo se maksimalno da od ovoga što imamo izvučemo najviše što može. Subota 10 časova, da će igrati ovde ili na glavnom? Ovde ćemo igrati, to je tradicionalna naša baza i ne bih da menjam zato što smo i prošle godine ovde postigli. Navike su. Da zovemo ljubitelje fudbala, pa da nam pomognu, sad će potrebno biti. Trebaće nam puno, će nam trebati njihova pomoć. Zamolio bih sve one koji vole Radnički, čak i one koji vole Zvezdu, ipak je Radnički naš klub i da u ovome, eto... Da navijaju za svoje. Tako za svoje, Prošli put nije bilo tako, ali dobro. Nije bilo tako, ali eto, a kad Zvezda bude igrala na nekom drugim terenima, onda ćemo navijati za njih.